Dakle, u posljednjih 10 godina naš izvoz u Narodnu republiku Kinu je porastao 152 puta. Posljednje 3 godine se triplirao. Tako da ja verujem u konkurentnost naše privrede i verujem da sa sporazumom o slobodnoj trgovini mi to možemo da podignemo još puta 152, najmanje. Ja takođe verujem u principe otvorene privrede i verujem da kada imate otvorenu privredu, da domaća preduzeća postaju sve konkurentnija. Kada imate mere protekcionizma, kao što sada neke zemlje imaju prema Narodnoj Republici Kini, zato što ne mogu da se takmiče sa njihovim kompanijama, da to onda dodatno podriva konkurentnost njihovih preduzeća i njihove ekonomije. Tako da se ja radujem slobodnom takmičenju. Ja mislim da je to dobro za našu privredu, mislim da je to dobro za našu ekonomiju i ja takođe mislim da će to privući i dodatne strane investitore iz Evrope, drugih zemalja Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, svuda iz sveta, u Republiku Srbiju, kako bi proizvodili i kako bi, zahvaljujući sporazumu o slobodnoj trgovini sa Narodnom Republikom Kinom, plasirali svoje proizvode u Kinu. Tako da ja tu ne vidim apsolutno ništa loše. Mi ćemo koliko god možemo kao vlada nastaviti da podržavamo domaća preduzeća, njihovo ulaganje i u opremu, u veću produktivnost, u bolju konkurentnost i ja verujem da će oni moći da se takmiče sa najboljima, kao što imamo u ovom trenutku kompanije koje su sposobne da se takmiče sa najboljima i u Evropi, i u Americi, ali i u Kini.